Dobar dan. Moje poštovanje svima, moje ime je Aleksandar Rašković i ja sam YouTube SEO ekspert, što bi rekli, ovi se zove naši dragi ljudi ili ti onaj čika koji se razume u YouTube. Ako nikad niste čuli za mene, ja se YouTube-om bavim od 2016. godine. Možda najveći case study ili uspeh, kako bi rekli, ovih se zove domaći ljudi, je kanal Sport kluba, kome smo ja i moj tim pomogli, u saradnji s kolegama sa Sport kluba, naravno, da naprave preko 300 i nešto hiljada subscribera za ovih se zove ove 3 godine, to je sad već 4. Takođe, imali smo uspehe i sa kolegama sa Balkan Tripa, to je prva turistička televizija. Njima smo napravili 40 i nešto hiljada subscribera za godinu i po dana, za jednu veoma usku nišu koja se bavi pre svega prirodnim lepotama Srbije i nekim zanimljivim emisijama. Takođe smo radili sa velikim nizom domaćih i stranih firmi, kao što su recimo Infostud, Polni automobili, Slavica Squire, Valvoline i tako dalje. Danas ćemo se pozabaviti YouTube-om i upotrebom YouTube-u u poslovne svrhe, a cilj će mi biti da vam predstavim neke osnovne elemente vezane za YouTube, kako nastupiti na YouTube-u, kako se sadržaja prolazi na YouTube-u i kako uraditi kvalitetnu SEO optimizaciju, malo pleonazam je SEO optimizacija, ali ne zamerite. Pa, da počnemo. Pre svega, YouTube je lavirint brojeva. 2 milijarde ljudi aktivno koristi YouTube, 500 sati materijala se uploaduje svaku minutu, YouTube je drugi pretraživač na svetu i od 70 do 80% saobraćaja dolazi sa mobilnih uređaja. Šta to znači, što ove informacije znači za vas? Pre svega, većina ljudi pravi videoklipove za YouTube na računarima, a neko ih gleda na malim ekranima mobilnih telefona. Morate voditi računa da u te videoklipove ne ubacujete jako sitne detalje koje niko neće videti. Zatim, YouTube je drugi pretraživač na svetu. To znači da je SEO optimizacija izuzetno bitna i izuzetno bitno da vaše klipove optimizujete na pravi način da algoritam shvati šta je u vašim videoklipovima i da ih servira gledaocima. 500 sati materijala se uploaduje svaku minutu. To je džungla. To je jako veliki broj, jako velike količine sadržaja koje se uploaduje. I da biste se vi istakli, morate da imate dobar naslov i zanimljiv custom thumbnail. I na kraju 2 milijarde ljudi aktivno koristi YouTube. Samo u Srbiji procenjuje se da je oko 5 miliona ljudi dnevno na YouTube-u provede od 15 do 20 minuta. Što znači da jako veliki broj ljudi se nalazi na YouTube-u i bilo bi graota da im se vi ne predstavite sa vašom uslugom ili proizvodom. Šta je bitno za početak? Bitno je da imate dobar mobilni telefon sa dobrom kamerom i računar. Kasnije, kada budete avanzovali ili napredovali, možete uložiti u opremu, ali za početak nije nikakav problem ako ćete napraviti neke klipove koji nisu tako nesavršeni. YouTube je kao platforma i započeo svoj život kao platforma za klipove koje postavljaju, kao da kažem, pojedinci. Tako da, na taj način nećete biti u nekoj problemu zbog toga. Ljudi vam neće puno zameriti ako vaš video bude bio korektan, bude imao, ton i bude imao sliku kako treba. Kako da otvorite YouTube kanal? Dosta ljudi koriste YouTube kanale koji su otvorili na svom Gmailu. I to je najjednostavnija varijanta. Otvorite Gmail nalog, koji želite, i na osnovu toga otvorite YouTube kanal. Ali ja mislim da to nije dobro. Mislim da možete na svom Gmail nalogu da imate i nekoliko brand kanala, i to je nešto što ljudi ne razmišljaju. Recimo, možete da podesite naslov svog poslovnog kanala, to je brand channela, bez ikakvih problema. Znači, iz vašeg YouTube kanala, kada se ulogujete, odete u podešavanja i kažete create new brand channel, dobit ćete ovakav prompt i možete da upišete ime vašeg brand accounta. I onda bez ikakvih problema možete da budete na YouTube-u i kao, Pera Perić, ili možete da bude kao Acme Company, i na taj način da imate razdvojeno kompletnu varijantu i, što je još bitnije, možete da dajete privilegije ljudima koji rade u vašoj firmi. Dosta često mi se desilo da ljudima YouTube kanal otvori osoba koja više nije u firmi na svoj Gmail nalog i onda je jako veliki problem doći do te osobe ili još veći problem ulogovati se na YouTube kanal kad nekome nešto treba. Na ovaj način, ako ste vi vlasnik, možete da dajete privilegije, da dodajete menadžere i da im dajete mogućnosti da uploaduju videe, da samo gledaju šta se dešava na kanalu ili da budu owneri. Evo kako izgleda to, recimo. Primary owner, manager, za sad imate te privilegije, a ukoliko ste ipak otvorili YouTube kanal i ako je taj YouTube kanal personalan,
Takođe, možete da ovih se zove dajete privilegije, samo morate kliknuti u settings i onda otići na permission. Ajde da pogledamo neku terminologiju ovih se zove vezano za YouTube, koja je neophodna da bi razumeli ovih se zove dalje predavanje. Branding watermark, to je vodeni žig na svim videoklipovima vašeg kanala, koji možda bude logo ili neka druga prepoznatljiva slika. Call to action, to je postupak koji gledalac navodi da klikne na nešto na vašem klipu, like, subscribe, da ga šeruje i tako nešto. Ljudi su oguglili na to i da bi call to action radio, mora da malo uložite vremena u to i da se na neki način motivišete, napravite zanimljiv call to action. Closed caption subtitles, to su jasno, to su ono kao titlovi za vaše videoklipove. Community guidelines, to su stvari koje smete ili ne smete da uradite na YouTube-u. Većinom ljudi koji imaju male i srednje firme neće biti u problemu ukoliko nemaju veze sa cigarama ili sa ono kao ovih se zove oružjem, to je nešto promocija, ta dve stvari na YouTube-u je problematična. Community settings, to možete ovih se zove da pogledate komentare kod vas na vašim videoklipovima i da obrišete one korisnike koji su prekršili neka pravila ponašanja. Content ID appeal, to je, se dešava kada vaš video ima zaštićen materijal, to je ima, audio ili video materijal koji je zaštićen, i onda vam YouTube ono kao izda Content ID match. Ako vi mislite da oni nisu u pravu, tada podnosite Content ID appeal, potrebno da YouTube-u dokažete da vi imate pravo da koristite taj copyrightovan materijal, to je licencu. Copyright, naravno, to je zakonsko pravo autora ili osobe, ili organizacije koja se štiti originalno delo, što može biti svašta, može biti muzika, tekst, logo, bilo što od toga. Verujte, po tom pitanju jako je problematično ako koristite nešto tuđe i uvek je bitno da nađete materijal za koji imate dozvolu da ga koristite kad ga stavite na YouTube, inače da biste izbjegli buduće probleme. Credits, naravno, potpisati saradnike koji učestvuju na, na projektu. Metadata, to je srž za pozicioniranje vašeg klipa, to je spoj naslova, opisa, thumbnaila, to je custom thumbnaila slike i tagova koje koristite za video. Tagovi, tagovi su način da objasnite YouTube algoritmu šta se nalazi u vašem videoklipu. I naravno custom thumbnail, već smo rekli, to je slika. Kada uploadujete video, YouTube vam da one tri sličice, koje sam izabere, da izaberete vi jednu od njih, ali takođe onda je mogućnost da vi napravite posebnu sliku koju ćete uploadovati i na taj način dodatno obogatiti vaš videoklip. Playliste. Playliste su jako bitne, a dosta ljudi ih malo koristi. Playliste su bitne zato što na taj način možete da segmentirate različite sadržaje na vašem kanalu i da servirate serije gledaocu na takav način da on može da ih gleda, a bez da algoritam vodi na neku drugu varijantu. Zašto je YouTube SEO tako važan? Većina ljudi pretražuje nešto na YouTube-u da bi došlo do toga. Algoritam je tako optimizovan da gleda šta ljudi da traže i da onda na osnovu toga servira te ili slične stvari drugim ljudima istih interesovanja. Zato ja volim da kažem da je ono kao na YouTube-u bitno pogoditi nišu. Što imate bolju optimizaciju, to vam je video, se bolje rangira. Što vam se video bolje rangira u pretraživaču, to je veća šansa da će on biti serviran korisnicima kad nešto traže ili kad upale aplikaciju. Kako ljudi traže video na YouTube? Pa već sam rekao, na osnovu određene teme ili tipa, znači niše. Optimizacija klipova je jako bitna kako za YouTube, tako i za Google. Zašto? Oba su search algoritmi i oba algoritma imaju za cilj da vam daju konkretan rezultat koji će vas zadovoljiti. Da biste uradili dobro SEO optimizaciju, da biste uradili dobar content strategy, da biste isplanirali sadržaj koji ćete servirati gledalcima, morate da istražite vašu nišu, da istražite publiku, šta ta publika voli da gleda, šta ta publika traži, koje ključne reči traži, i onda, na osnovu toga, da kreirate videoklipove oko tih fraza. Sve što upišete u polje za pretragu, YouTube analizira, i povezuje sa postojećim klipovima, znači naslov, opis i tagovi. I to je ono što morate da zapamtite. Znači, ključne reči su sve ono što vi napišete u naslovu, opisu i tagovima, to su sve ključne reči za YouTube. Pri tom, naravno, najbitnija stvar je naslov. Naslov je ubedljivo najbitnija stvar na svetu i ako nečemu morate posvetiti pažnju, ako nemate vremena ili želje da se bavite opisom ili tagovima, onda to neka bude naslov. Zato što je naslov najbitniji faktor za rangiranje. Kako da dođete do ključnih reči, neka vam pomognu Google i YouTube Autocomplete.
kad ukucate neku ključnu reč u polje za pretragu Google-a i YouTube-a, on vam daje autocomplete. Ti autocompletovi su ono što ljudi kucaju. Oko tih ključnih reči koje nađete i na Google i na YouTube-u, vi treba da napravite neki interesantan naslov. Ovdje na slici možete vidjeti da kad ukucate keyword na YouTube-u i keyword na Google-u, ne dobijate iste rezultate. To je zašto se ta dva algoritma razlikuju. YouTube algoritam, njegov cilj da vas zadrži na YouTube-u i na videoklipovima što je duže moguće. Hajde damo neke savete, pre svega za za naslove. Budite malo misteriozni. Kad kažem, ne da budete clickbait, ali da budete malo misteriozni i zanimljivi. Recimo, izašao novi iPhone, njegova cena iznenadila sve, to je interesantan naslov. Isto ako mogli smo da napišemo, izašao iPhone, se zove 10 i košta $1,100. I jedno i drugo su, se zove dobri naslovi, ali ovaj drugi naslov je gledalcu rekao sve što želi i gledalac neće kliknuti. Vama nije cilj da prevarite gledalca da klikne na vaš video, da vidi da ste ga prevarili i da ode. Vama je cilj da ga privučete, da dođe na video i da to ono što ste vi njemu servirali, da to bude zanimljivo i interesantno. Budite konkretni u davanju rješenja. Recimo, Coca-Cola je odlična za čišćenje WC šolje. Ta izjava je jako interesantna i većina domaćica će da razmisli, aha, čekaj da vidim, to nikad nisam koristila, da vidim kako to funkcioniše i zašto to radi. Šokirajte ili zovite emociju. Recimo, zašto je dobro biti vegan? To u Srbiji uvijek šokantna varijanta, pošto, verujte mi, reč pečenje izuzetno traženo na YouTube. Ljudi vole da potvrde svoje stavove. Recimo, ravna zemlja postoji, evo ga i dokaz. I ljudi vole te top liste, 5 stvari bez kojih ne treba krećete na izlet. To su neki naslovi, to je primjeri nekih naslova koji su kvalitetni naslovi, naslovi koji imaju neki efekat na čoveka. A vama je to jako bitno da u naslovu postignete neki emotivni moment da čoveka zainteresujete da klikne. Opis je tu da predstavite sebe, da ubacite linkove iz kretanja saobraćaja, da podelite video u timestampove, da promovišete neke druge projekte, da promovišete neke svoje kolege, apsolutno bilo šta od toga je moguće. Imate 5000 karaktera, probajte da napišete barem 300 karaktera, znači nekih 2, 3, 4 suvisle rečenice, gde ćete predstaviti ono o čemu radite u videu. Tagovi su jako bitan faktor. YouTube je počeo da sakriva tagove, pošto su na zapadu ljudi manipulisali kroz tagove SEO, i onda je, tagovi su izgubili značaj toliko u engleskom govornom području, pogotovo što algoritam sad sluša što vi pričate i onda upoređuje to što vi pričate sa naslovom, opisom i tagovima, to je poredite ključne reči. Za srpski jezik i za uopšte jezik sa balkanskog područja to nije tako, to je ne razume algoritam toliko puno naš jezik, tako da je bitno da kroz tagove objasnite video, objasnite što se dešava u videu. Koliko treba staviti tagova? 8 do 12. Šta su tagovi? To su one ključne reči koje možete opet naći kroz autocomplete na YouTube tražilici. Slike. Custom thumbnails, to je nešto što je onako jako interesantno. Slika je pola klika i to stvarno tako mislim. Pre nekih 6 do 8 meseci YouTube imao posebnu metriku koja se zove click-through rate za slike. Znači, gleda koliko je puta bilo impresija, koliko puta je vaša slika prikazana korisnicima i koliko puta je neko kliknuo. Što je veći click-through rate, to je veća šansa da će on servirati vaš video drugim ljudima. Potrudite se oko slika. Pošto slik, thumbnailovi moraju budu prepoznatljivi, oni su nosioci brenda i to je jako bitno da imate na neki način slike gde će ljudi automatski prepoznati o kome se radi. Tu sam siguran da je ponekad pametno uložiti i u nekog dizajnera sa kojim ćete zajednički napraviti neki template koji posle možete koristiti. Recimo, First World Problems, to je The School of Life, oni imaju, ja mislim, nekoliko stotina hiljada subscribera, nigde ne piše School of Life, ali oni imaju ove specifične, slike koje ljudi bez ikakvih problema prepoznaju i znaju o kome se radi. Kada radite custom thumbnailove, turiste budete prepoznatljivi. Takođe, gledajte da imate ono kao veliku glavu, što bi rekli naši drugari iz Bosne, znači da imate lice koje pokazuje neku emociju. Ubacite slobodno tekst koji apsolutno ne mora da bude isti tekst kao i naslov. Slobodno možda eksperimentišete da na neki način napravite dva različita teksta, jedan za naslov, a drugi za sliku. I
nemojte staviti suviše detalja. Sjetite se one naše priče s početka, da veliki broj ljudi gleda to na mobilnim telefonima, znači bolje da imate ružan thumbnail bez mnogo detalja, nego da imate lep thumbnail sa mnogo detalja koje niko neće vidjeti. Ajde da pogledamo neke primere koji vam mogli biti interesantni. Ovo su po meni onako dobre slike. Ja govorim o Panda Bank od kompanije VAT19. VAT19 preko interneta, to jest kroz YouTube, onako reklamira svoje proizvode koje predaje. To su ono igračke, zezalice, razne onako zanimljive stvari. I ovo je po meni recimo jedan od boljih njihovih thumbnailova. Sa druge strane imate Ninu Kravic sa Exita. Kao što možete vidjeti, Nina baš uživa, iza se onako vidi jako veliki broj ljudi. Dole imate Hip Hop Dance Tutorial, mlada lepa dama, se zove, koja jeli, apsolutno pokazuje da zna da možda vas nauči kako treba da igrate. I imate ovde Freeze Water in 5 Minutes, apsolutno vam govori YouTube klip i slika sama šta ćete naučiti, kako da zamrzate vodu za 5 minuta, došli su vam gosti, frka vam je, treba vam led, evo ga način. I Backlinko. Backlinko je fantastičan izvor, se zove, za sve što ima veze sa SEO-om. On je ušao malo kasnije u tu celu priču na YouTube-u, istražio je konkurenciju, vidio da svi koriste crvenu i belu boju, on je oduzio zelenu pozadinu i u moru crvenih i belih klipova njegov klip sa zelenom pozadinom je bukvalno bo oči i zbog toga je napravio jako, jako puno uspeha i trenutno su njegovi klipovi među prvima kad god kucate bilo što vezano za SEO ili za YouTube SEO. Da biste bili uspešni na YouTube-u, morate da budete redovni. Šta znači biti redovni? To znači da treba da izbacujete video barem jednom nedeljno, a bilo bi idealno ako možete i dva puta, jer tek onda SEO može da funkcioniše kako treba. Znači, ako ljudi znaju da ćete izbaciti novi klip i sledeće nedelje, i sledeće nedelje, i sledeće nedelje, oni će se i pretplatiti, i dolaziti na vaš kanal, i konzumirati vaš sadržaj, a vi ćete na osnovu toga moći da onda kreirate strategiju i da gledate šta radi i šta ne radi. A sada pogledamo jednu interesantnu, se zove reklamu, koja je po meni onako fantastičan primjer kako da reklamirate, se zove recimo pivo, a da to ne bude neka klasična reklama koja možda zainteresuje čoveka, a da ne bude baš ona klasična reklama za pivo. Ме верим и ухвил, ме вегодар, ме си отам бриш дам сто. Ау, сад да учите, че. Кама джаба. Кали я цот ахали да го итмат. Хан шаги зет вам имут заурат виртуалура ци Ирландия. Ши су лори тут искан валовиш. Как цуру дуй на хатур? И батан, урсас мани гайк эфекта, ар моицна цатва. Ti rame ti ja. Es mi sraj. Vas nas je utraj. Čekaj.
아우, 왜 나도 일이 되고 있다. 나이가 있어. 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 Fantastičan ovaj način da se reklamira pivo, kombinacija VR-a, kombinacija smešnih momenata, znači ljudi koji su ovu reklamu napravili su pobrali ono, jako puno nagrada. Ne kažem da neko može i suga da napravi tako nešto, ali jako mi je bitno da shvatite i prošli video koji smo gledali, ovaj video, oba videa su sigurno su vas nasmejala i zainteresovala i to je jako bitna stvar. YouTube video mora da vas na neki način da vam prenese neku emociju, da vas zasmeje, da izazove nešto u vama. Ako se to ne desi, to možda bude veliki problem. No, YouTube Watch Time. Da se mi vratimo one dosadne stvari. Zašto je bitno da se klipovi gledaju što duže? Ovo je nešto što je reprezentacija Watch Time-a, iako ne pravilna. Ovo su faktori koji odlučuju kako će biti rangiran vaš video. Da li imate reakcije, to znači lajkovi, dislajkovi i komentari. Jako je bitno da ono, ko zamolite ljude da vam lajkuju, da se zove video i da komentarišu. To je jako bitno jer to je znak za algoritam da je taj video izazvao nešto, se zove u gledalcu. Zatim broj pregleda. Broj pregleda je i dalje jako bitan faktor za rangiranje videa, iako se odavno ne koristi. Watch Time se sad koristi za rangiranje se zove videoklipova. Zatim imate SEO, znači ključne reči, da li ih imate u naslovu, da li imate u opisu, kakav vam je opis. Zatim imate sam kanal i vaš kanal ima onako neki rank u algoritmu, koliko dugo postoji, koliko imate pregleda, koliko imate subscribera. Sve to, nešto se može zove trust, poverenje, sve to utiče na to kako će vaš video biti se zove serviran. Zatim imate se zove eksterne linkove, da li ste video embedovali negde. Moj savjet je ako imate svoj website da obavezno te videoklipove embedujete u website, M ćete povećati ono kao rank u algoritmu YouTube-a, M će neko ako dođe kroz se zove Google na vaš sajt i pogleda video, povećat će mu se vreme ostanka na stranici, što je dobar znak i za Google SEO. I na kraju imate sharing, sharing is caring. Jako je bitno da se zove vaš video ljudi share-uju po drugim društvenim mrežama, YouTube to jako voli i takvi videoklipovi će sigurno biti bolje rangirani nego se zove neki drugi. Kako ćete znati te stvari? Kroz YouTube analitiku. Analitika će vam pomoći da saznate šta vaša publika voli da gleda, tako ćete vidjeti koji videoklipovi su najgledaniji. Pomoći vam da saznate ko vas gleda, tako ćete vidjeti odakle vas gledaju, kog su pola, koliko imaju godina i se zove odakle dolaze vaši gledalci, to jest iz kojih zemalja dolaze vaši gledalci, što je jako bitno ako želite zaraditi se zove putem YouTube-a, pošto, nažalost, ako vas gledaju ljudi iz Srbije, zarada od reklama nije baš prevelika. Šta sve zna analitika, to je šta je sve bitno u analitici? Views, naravno, koliko ljudi je videlo se zove vaš videoklip i dosta ljudi se fokusira samo na broj pregleda i kao broj pregleda, broj pregleda, broj pregleda. Ne, ne, ne. Vama trebaju ljudi koji vas gledaju. Mnogo je bolje imati manji broj pregleda koji će generalno gledano generisati veći watch time nego veći broj pregleda koji generišu manje se zove watch time. Estimated view time ili ti koliko su ljudi gledali otprilike vaš video ukupno. Average view duration, još jedna bitna stvar, koliko su ljudi u proseku gledali vaš video. Što je average, se zove view time veći, to je bolje za vaš klip. Demografska struktura publike takođe je veoma bitna. Znači, demografska struktura publike će vam govoriti kako da se obratite vašoj publici. Nije isto ako vas gledaju većinom muškarci ili većinom žene. Znači, obraćate se publici na različite načine. Takođe, za vas jako je bitno da znate ko vam gleda videoklipove na YouTube-u u zavisnosti od proizvoda koji prodajete. Ako ono kao imate ono kao proizvod koji je namenjen ženama, gledaju vas muškarci, svaka čast, ali pogrešili ste publiku. I kako me nalaze gledalci? Traffic sources. Izuzetno bitno je to. Dosta ljudi ne razume kako funkcioniše YouTube, kako ih ljudi nalaze. Ja sam onda poređao kako bi trebao da izgleda jedan ono kao traffic sources po nekim mojim ono kao parametrima. Browse video treba bude prvi, suggested video treba bude drugi, search treći, external i direct se zove slede za njime. Browse video, to znači da kad neko upali aplikaciju ili kad neko upali se zove na računaru YouTube, da vam se tu servira njegov video ili da on direktno dođe na vaš YouTube kanal i da onda odatle gleda se zove vaše videoklipove. Suggested video je da on pogleda neki videoklip, pa sledeći videoklip nakon toga
koji mu servira YouTube bude vaš. Search, naravno, kroz pretragu, external, to je sa nekih drugih sajtova, ovih se zove i drugih društvenih mreža, i direct, ljudi koji dolaze na vaše klipove direktno. Znači, traffic sources kad gledate, jako vam je bitno da vidite odakle će vam ljudi dolaziti, na taj način možete da vidite i da onako promenite svoju strategiju. Recimo, imate dosta kanala koji su optimizovani kod searcha i kojima ovo što sam ja rekao ništa ne važi. I njima search treba bude, ovih se zove, vrhunske. Imate kanale koji generalno gledano su aktivni, non stop izbacuju i njima je browse video mnogo bitniji. Kako ćete to da rešite, to je ono ko zavisi od sadržaja koji izbacujete. Ali bilo koji od ovih tri, browse video, suggest video ili search, ako su vam veliki, to je dobro za vaš kanal i vaš kanal će rasti. Devices, jasno jako bitno, pokazuje ko vas gleda. Recimo, se zove u prosjeku većina ljudi koji gleda YouTube kanal, gleda putem onog mobilnog telefona, ali ako primetite da vas gledaju ljudi sa PC-a, to znači imate specifičnu publiku i onda se njoj morate obratiti ili na drugačiji način, ili da vidite zašto vas ti ljudi sa PC-a gledaju, se zove. Tako da, i to vam ono govori, se zove, dosta stvari o tome šta se tu dešava. Audience retention, već sam rekao da je to jako bitna opcija, koliko su ljudi ostane na vašem klipu, YouTube to jako pazi, prvih 30 sekundi vašeg klipa su jako bitni, YouTube inače, sad u ovih sezona analitici, postoji mogućnost da vidite koji su to klipovi najbolje prošli u prvih 30 sekundi, znači YouTube vam pokazuje, evo, na ovom klipu, na ovom klipu, na ovom klipu, jako veliki broj publike ostane nakon 30 sekundi, a on vam i daje klipove gde je publika jako brzo otišla nakon 30 sekundi, u želji da vam objasni koji klipovi imaju dobar početak, a koji klipovi nemaju. Po nekom našem istraživanju i po ono što smo čitali na internetu, ako ne uhvatite čovjeka u prvih 30 sekundi, veliki broj ljudi će otići sa video, se zove, otići sa vašeg videa. Kako promovisati, se zove, posao putem YouTube-a? Postoje nekoliko načina. Se zove, pre svega treba zapitati sebe da li je video promocija dobra strategija za vaš posao. Ponekad u nekim situacijama to i nije. Ali, morate da imate u glavi sledeće, se zove, parametre ili činjenice. Postajemo društvo koje, nažalost, sve manje čita. Jednostavno, navikli smo se na video. Prosječan, ono, kao potrošač, radije bi gledao video nego, se zove, čitao tekstualni oglas. Takođe, video je dobar za, ono, kao širenje brenda awarenessa ili širenje, ono, kao, se zove, da ljudi upoznaju vaš brend, da čuju ko ste i šta ste. I ako pravite zanimljive klipove, možete da privučete novu publiku koju do sada niste imali ili koju niste mogli da na taj način angažujete kroz tekstualne, kroz tekstove. Šta je bitno za YouTube? Video mora da ima u sebi ili zabavnu komponentu, ili edukativnu komponentu, ili neku kvalitetnu informaciju. A najbolje ako to možete da spakujete sve zajedno. Znači, klipovi koji u sebi imaju i zabavu, i edukaciju, i informaciju, to su klipovi koji generalno gledano najbolje prolaze. I mi ćemo sad pogledati ovih, se zove, par nekih stvari. Ja volim da kažem ljudima koji imaju kompanije, kad me pitaju kako da budem zabavan, edukativno, informativan, ja kažem, recimo, prvo možda ono ko ovih, se zove, predstaviti svoju kompaniju tako što ćete predstaviti radnike koji dugo rade i koji će ispričati neku zanimljivu anegdotu iz svog dugogodišnjeg ono kao rada sa vama. To je znak da su zadovoljni firmom, to je znak da su dugo tu, to je znak da firma dugo postoji. Možete da ono kao, ako imate, ako je vaš otac započeo posao, ako ste vi započeli posao, možete da ispričate vaš, se zove, vašu priču, kako ste vi počinjeli, šta ste vi radili na početku, kako ste se dovijali, da date neki savjet ljudima koji tek počinju u tom biznisu i da na taj način opet sebe predstavite i kao nekog eksperta i kao nekog autoriteta i da opet pokažete ljudima da ste tu u biznisu dugo vremena. Kako je situacija u Srbiji? Da li mi kasnimo ono kao? Mislim da to nije tako. Influencer marketing je, se zove, to jest influencer marketing na YouTube-u je dosta prisutan i dosta kompanija je pokušala ga iskoristiti na interesantan način. Meni su Jafa i Freecom jako dobar primer toga. Recimo, Jafa je pre par godina sklopila dogovor sa DigiNukom, koji ima jako veliki broj videoklipova namijenjenih deci, recimo Mama voli bebu, i on je u te klipove ubacio sličice Jafinih proizvoda. Ta kampanja je bila, ja mislim, pre par godina, završila se, ali klipovi su dalje na YouTube-u, i dalje ih deca gledaju, i dalje se ono kao ovih se zove, i dalje mladi vide Jafine proizvode i odrastaju gledajući Jafine proizvode ono kao u tom, da kažem, formativnom periodu. To je jedna fantastična kampanja, se zove, na način na
koji možete da predstavite svoje proizvode i ne samo da ih predstavite dok traje kampanja, nego oni ostanu da i dalje ono kao budu aktuelni i prisutni bez nekih većih problema. Freecom je takođe prepoznao značaj YouTube-a. Oni su sa DJ-om napravili crtani film Jagodići i izdali su sladoled istog imena i na taj način dodatno kapitalizovali celu priču. Što se tiče Fante, Fanta je isto jako poznata, oni su koristili Jasrštajna. Oni su ono kao iskoristili, znači pored Jasrštajna, gomilu domaćih YouTubera. I za ovu marketinšku akciju Coca-Cola je dobila niz priznanja na, se zove IEB-u. Ono što treba takođe reći da je prodaja Fante skočila od 25 do 30% u tom periodu. Šta je zajedničko svim ovim primjerima koje sam sada rekao? U pitanju je saradnja sa influencerima, u pitanju je saradnja sa ljudima koji su već imali ono kao velike YouTube kanale. A šta je sa nekom kompanijom ili nekim ono kao domaćim malim privrednikom koji nije imao svoj kanal? Pa recimo, meni je super primjer Restoran Brailović. Znači, Restoran Brailović je, to je bukvalno suština YouTube-a. Ljudi većinom snimaju sve mobilnim telefonom, znači ono kao uspravnom video, i to su u pitanju šortsovi, znači do 60 sekundi kao što možete vidjeti. Imaju 40 i nešto hiljada subscribera, imaju momente iz kafane, intervjuje sa ono kao ljudima koji su redovni kod njih, predstavljaju jela, neke ono kao se zove sitne recepte, i kao što možete vidjeti, ljudi to gledaju. Oni imaju 41 milion pregleda i 148 videa, što uopšte nije se zove loše, i po meni veliki broj ljudi bi mogli da se postidi od njih koji se aktivno bave YouTube-om, nemaju ovakav uspeh kao što imaju oni. Kako iskoristiti YouTube za promociju biznisa? Pre svega direktna promocija, a to je kreiranje klipova u kojima vi direktno prodajete nešto, na YouTube-u nije omiljena. Ne kažem da to ne treba da radite, ali treba da budete interesantni. Recimo, Squatty Potty je direktna prodaja, ali na jedan interesantan način. Posredna promocija je mnogo bolja i daje mnogo bolje rezultate, ali jako teško jer ne možete da napravite klasičan call to action, kupi mi ovaj proizvod ili ovaj proizvod je pravi za vas. Posredna promocija najčešće se radi u saradnju sa influencerima, ali daleko od toga možete da radite posebnu promociju vi na svom kanalu, tako što ćete deliti znanje o nekoj temi, a sve vreme pričati i hvaliti ovaj određeni proizvod koji vam u tome pomaže. Edukacija je nešto što veliki broj ljudi zapostavlja. Edukacija kupaca je jako bitna stvar. Recimo, primer radi, ja kad sam kupio veš mašinu i kad sam pogledao uputstvo za veš mašinu, shvatio sam da to samo zna osoba koja je pravila to uputstvo da koristi niko više. Ja sam bukvalno sumnji zlatom teo da platim da mi neko objasni kako treba da operem pamučni veš na 40 stepeni. Pritom moja mašina ima čak i one ono brojke, 40 stepeni, 800, se zove rotacija i tako to. Šalu na stranu, dosta ljudi ne ume da koriste neke proizvode ili ne zna koriste neke proizvode i kroz edukaciju vi možete da ih privučete na svoj YouTube kanal, da ih vežete za sebe i da im krasnije servirate se zove videoklipove o novim proizvodima koje oni mogu da se zove kupe. Recimo Telnor, to je Jetel, na svom kanalu imaju jako veliki broj saveta vezani za kreiranje fotografije mobilnim telefonom, iako su oni telekomunikacijska kompanija. Takođe, edukacija zaposlenih je jako bitna stvar. Možete da uradite snimanje filma u kome ćete proći kroz edukaciju zaposlenog i kad vam dođe neki novi zaposlen, možete morati da gleda taj video umjesto da gubite čoveka koji će da sedi s njim i da mu objašnjuje neke stvari. Malo pre smo pominjali influencere i ja mislim da su saradnja sa influencerima za mala i srednja preduzeća dosta bitna, samo je problem u tome što saradnja sa influencerima je bauk. Pre svega treba naći svog influencera, treba odrediti svoju nišu. Treba da budete pametni u toj varijanti i ne treba po svaku cenu ući u saradnju sa influencerom. Treba da istražite svog influencera, da istražite nišu u kojem se on bavi, znači da vidite da li se ta niša kompatibilna sa onim što vi prodajete, i treba da vidite kako je protekla njegova saradnja sa nekim drugim firmama, to jest da li su ti videoklipovi imaju veliki broj pregleda. To je ono što je bitno. Recimo, ako se bavite prodajom tehničke robe, treba da birate kanale koji imaju recenzije proizvoda. Dosta je veliki problem što kod nas su popularni gaming kanali koji se obraćaju najmanjoj populaciji, koji imaju jako veliki broj subscribera i jako veliki broj pregleda, ali nisu pogodni za reklamiranje neke specifične robe. Tako da ponekad je bolje naći nekog manjeg youtubera koji se bavi temom koja je vama bliska, s njim uspostaviti kontakt, dati mnogo manje para,
se zove, dogovoriti s njim promociju, nego pokušati da angažujete vrhunske, se zove, top kanale koji se bave nekim stvarima koje nisu vama u fokusu. Ono što uvek svima kažem je, ako sa nekim sarađujete, uvek skratite link putem Bitly, nekog drugog, ono kao se zove, softvera, zamolite ga da taj link ubaci u svoje videoklipove, na taj način ćete moći da vidite koliko ljudi došlo s njegovog klipa i da procenite sami da li se isplati nastaviti saradnju sa njim. Dosta ljudi me pita da li ono kao se zove, je to jedini način na koji treba ljudi da rade sa na YouTube-u. I ja obično kažem da postoje i pozitivni i negativni aspekti rada sa influencerima. Ako gradite svoj kanal, onda vi imate kompletnu kreativnu kontrolu, vi reklamirate proizvode koje vi želite, imate analitiku da gledate šta se dešava, kakva je situacija i vaša reklama ostaje permanentno tu, uvek će generisati neke preglede. Ako radite sa influencerima, onda preskačete građenje kanala koje je dugotrajno i skup proces, ne morate se baviti videoprodukcijom, to će za vas neko drugi da uradi, ne morate čak da smišljate ni scenariju, to će za vas neko drugi da uradi, tako da generalno gledano morate sami da vidite šta vam najviše odgovara. Moj savjet je uvek da otvorite sopstveni YouTube kanal, postavite na njega neke videoklipove o vama, vašim proizvodima, uslugama i onda kad napravite neku manju zajednicu, kontaktirate influencera koji će vam onda pomoći tako što će vam dovesti dodatnu publiku na vaš kanal. Za vas sam sad spremio još jedan video koji po meni fantastično pokazuje, se zove kako treba da izgleda emotivan video. Ovo je jedan od boljih videoklipova, u pitanju je Allegro. Obično pitam ljude na predavanjima da mi objasne da li znaju čime se bavi ta firma. U pitanju je poljski kupujem prodajem. I oni su probali da jednu prilično dosadnu uslugu, a to je ono kao se zove online kupovina, predstave na jedan zanimljiv način. A evo kako su to uspeli. Fantastičan video. Video u kome ste mogli da vidite kako je lako da se povežete empatski sa majkom, jer je majka žela da napravi ćerki najbolji mogući kostim za maskinbal.
Meni je ovo jedan od najboljih videoklipova. Kolege sa Allegra su unajmile ekipu koja je radila za Pixar i zamolile su da kreiraju videoklipove u kojima će empatija i emocija preovlađavati. Jel? Ja se izvinjam, moj srpski. U svakom slučaju, ja mislim da su uspeli. Naravno, ako želite da pogledate još nešto na ovu temu, oni imaju, se zove English for Beginners, još jedan jako interesantan video koji će vam se onako puno svidjeti. Apsolutno ne mislim da neko ko počinje tek treba da pravi ovakve videoklipove. Ali, kao što sam rekao, treba da težite nečemu i treba da razmišljate kako vi možete da unosite emociju u svoje klipove, kako vi možete da pomognete ljudima da reše neki problem ili, još interesantnije, kako možete da napravite klip u kome ono kao izazivate ovakvu vrstu, ono kao se zove osjećanje kod ljudi, a predstavljate uslugu koja i nije baš tako kažem emotivna. E, da se malo sad zabavimo sa paricama, pošto je to nešto što ljudima interesantno na YouTube-u, kako zaraditi od YouTube-a, ja mislim da je to jako bitna stvar. YouTube nudi mogućnost zarade na više načina. Mi ćemo se baviti sad direktno samo zaradom od YouTube-a u smislu, se zove, od AdSense-a. AdSense je Google platforma za distribuciju profita kreatorima. Kada god se na vašem videoklipu izemituje neka reklama, 55% se zove profita ide vama, 45% ide Google. AdSense, kada otvarate, dobit ćete razglednicu od YouTube-a i ne šalim se. U toj razglednici se nalazi jedan kod koji kad upišete, tek onda AdSense postane aktivan. Svakog 21. u mesecu ili kada tog meseca pređete $70, 21. u mesecu dobit ćete parice, ili ako ne pređete $70, kad budete prešli $70, sledećeg 21. u mesecu vam stižu pare na račun. Možete da stavite da vam stiže na bankovni račun ili možete da dobijete Google čekove pa da ih posle se zove na neki način uplaćujete. Monetizaciju vašim klipova možete uraditi multi-channel network. Nekad je to bio jedinstven način da se monetizuju klipovi. YouTube partner program bio jako restriktivan, jako mali broj ljudi je mogu da konkuriše za njega. I onda su multi-channel network to masovno radile, ali onda YouTube shvatio da one uzimaju previše para i bio u fazonu ne, to ćemo mi da uzmemo. One su ostale i one se brinu većinom o zaštiti prava na internetu i monetizaciji za velike korisnike, dok većina malih korisnika je, se zove, prešla na YouTube partner program. Što se tiče nekih termina, CPM, to je cost per mile, i u suštini značava cifru koju u prosjeku zaradi korisnik na 1000 monetizovanih pregleda. Vodite računa da od 50 do 75% pregleda su monetizovani, ostali nisu. CPM jako zavisi od dakle gledalac dolazi. Da li je to ono kao, se zove, ako je Amerika, Kanada, Engleska, Japan, to je najbolji CPM koji ide od $4 na 1000 monetizovanih pregleda do 7 pa i 12. Onda zatim, se zove, tu su skandinavske zemlje, Nemačka, Francuska, one su oko $4 i onda dolazite do Srbije gde je 1000 monetizovanih pregleda pola dolara ili 50 centi. Recimo, ja mislim da je Hrvatska 2, od 1 do 2 i Bosna isto od 1 do 2 dolara. Šta to znači? To otprilike znači da na milion pregleda u Srbiji možete raditi oko 500 evra, što uopšte nije puno para, jer biste na da vam tu i pregledi dolaze iz Amerike, zaradili mnogo, mnogo više. To vam onda i govori zašto veliki broj domaćih pevača ima jako puno novca od YouTube-a, zašto ih većinom gledaju gastarbajteri iz Nemačke, iz Francuske, iz Amerike, Engleske, Kanade i onda im se serviraju reklame za njihovo tržište i zbog toga što im se serviraju reklame za njihovo tržište, zbog toga ti ljudi zarađuju mnogo više para nego ljudi koji gledaju samo korisnici iz Srbije. Znači, takođe da biste dobili pravo da kao povežete vaš kanal sa AdSense-om, morate da verifikujete i vaš YouTube kanal. Možete ga verifikovati na nekoliko načina, ja savjetujem preko mobilnog telefona. Da biste monetizovali vaš YouTube kanal, morate takođe da imate 1000 subscribera i 4000 sati watch time-a na godišnjem nivou. I jedno i drugo ponekad je jako teško dostići, a neki ljudi će dostići bez ikakvih problema. Vodite računa da zbog pandemije i svega što se dešava, kada monetizujete kanal, to jest kada podnesete zahtev za monetizaciju, pravi čovjek mora da pogleda vaš sadržaj i da vam odobri monetizaciju, zbog toga što YouTube promenio pravila vezana za monetizaciju. Neke stvari sada više nije moguće monetizovati. Te tako se ponekad monetizacija može čekati i 3 do 6 meseci pre nego što dođete na red. I naravno, kad monetizujete kanal, zna se, sledeće godine bit ćemo milioneri.
Formati reklama na YouTube-u, to je nešto jako bitno. Ovde možete vidjeti jedan predivan ovih, se zove slide, in display ads, to su ove male sa strane slikice, one ne donose puno para. In stream skippable ads donose najviše para, in stream non-skippable ads, jako iritantne reklame koje ne možete prekinuti, donose uber najviše para, ali najveći problem je ljudi onda odu sa vašeg klipa. Overlay ads lagano nestaju, sponsor cards i shoppable ads, te dve stvari ne postoje u Srbiji, ali su dostupne, ovih se zove, u nekim drugim ono, kao zemljama. Isto donose jako puno para, zato što dobijete procenat, to jest commission, ako se neki proizvod proda, zato što je neko kliknuo na reklamu koja je emitovana na vašem ono, kao YouTube klipu. Copyright je jako kompleksna tema. Ne samo da je kompleksna, nego se taj ceo pro ovih se zove situacije i menja. Do pre recimo par godina nije bilo mogućnosti da koristite tuđu muziku na YouTube-u, dobili biste copyright strike odmah. Onda je YouTube napravio dogovor sa velikim zastupnicima muzičkom industrijom i onda su se pojavile multi-channel networks, to jest MCN-ovi, koji zastupaju, se zove, muzičare i kreatore. Iako koristite nečiju muziku neovlašćeno, a ta muzika se nalazi u biblioteci YouTube-a, YouTube će to da onako proveri, prepozna, kaže aha, taj sadržaj nije tvoj, dobit ćete content ID match, onaj koji smo recimo na početku, i prihod od toga će ići osobi koja je napravila tu muziku, što je totalno fair. Nažalost, postoji problem kada recimo kreator upotrebi muziku u trajanju 20 sekundi u klipu koji traje recimo sat vremena, i onda kompletna zarada od tog klipa, bez obzira, ide osobi koja je napravila tih 20 sekundi muzike, što po meni nije fair. Kako će YouTube da reši u budućnosti, ne znamo, ali znam da postoji ono kao nekoliko mogućnosti kada se to desi, a to je da tu traku mutirate, to jest muziku mutirate, ili da je zamenite nekom drugom ono kao pesmom iz YouTube library-a, to jest iz YouTube biblioteke. To ne funkcioniš uvek kako treba i ne funkcioniš uvek kako želite, tako da pazite kako muziku koristite, pazite kakav video koristite, da ne biste posle morali ono kao da skidete taj klip sa YouTube-a ili još gore da ga ostavite jer ima veliki broj pregleda, ali da ne zarađujete pare od njega. Ovo smo već rekli, ono što je bitno da copyright strike je jako veliki problem. Ako vam neko baci copyright strike 1, u suštini nemate neke negativne efekte, morate proći copyright školu i onda će vam se copyright strike obrisati nakon 90 dana. Inače, svaki copyright strike traje 90 dana i posle toga nestaje. Ako imate dva copyright strike-a, onda nećete moći da uploadujete neke klipove, ja mislim, 15 dana, i ako dobijete tri copyright strike-a ili više, gase vam kanal. Tako da vodite računa, da se ne igrate sa tim stvarima. Ukoliko vam neko baci copyright strike, jako je veliki problem, dokažete da vi to niste koristili, pogotovo ako nemate neke dokaze. Jel, zapamtite, kadija vas tuži, kadija vam sudi. YouTube je gasio YouTube kanale koji su imali po nekoliko miliona subscribera, što je trebalo, a ponekad zašto nije trebalo, greškom, pa su ljudi kukali i jedva su vratili kanale nazad. Fair use je nešto oko čega se vodi velika debata. Fair use po pravilu znači da možete koristiti tuđi materijal ako napravite transformativnu vrednost. Šta to znači? To znači, recimo, ako izveštavate od rata u Ukrajini, možete da uzmete nečiji isečak i da to uzmete kao ilustraciju ili pričate o ratu u Ukrajini. Ako pričate o nekim pesmama, pravite top 15 najboljih pesama, možete da uzmete segment nečije pesme, ali kratak segment, i da ga iskoristite kao ilustraciju onoga o čemu pričate. Sve je to u suštini tako. Nažalost, velike multi-channel networks koje štite prava muzičara imaju mnogo više uticaja na YouTube nego vi i njima se po defoltu veruje, a vama ne. Zato kažem, budite oprezni po tom pitanju. Dosta ljudi me pita gde da nađemo free muziku i YouTube ima taj problem. Postoje gomila YouTube kanala koji nude besplatnu royalty free muziku koju možete koristiti. Samo treba da potpišete autora u opisu. Jako je bitno da to uradite, jer ako to ne uradite, možete vam se desiti da vam klemuju muziku, tj. Da vam klemuju klip, i imate audio library. Audio library, uz njoj se pristupa kad kliknete na YouTube studio, imate audio library, u njoj imate jako veliku količinu pesama, svih mogućih žanrova,
koja će bilo koji onako korisnika koji je, da kažem, firma, do 99% zadovoljiti. Imate ne samo i ovih, se zove muziku, nego imate i zvučne efekte. Dispute ili protest možda bude problematičan, već sam rekao, ako uradite dispute, nemate dokaz da ste koristili ovih, se zove, tu muziku, možete dobiti copyright strike na vašem kanalu, što nikako nije dobro, jer kad dobijete copyright strike, onda rank vašeg kanala pada i onda imat ćete problema da imat ćete manje pregleda. U svom slučaju, copyright strike je nešto što treba po svaku cenu izbeći. Prečice, korisni alati za tagove, to jest SEO. Dosta ljudi koji ono kao ovih se zove, hoće da se bavi YouTube-om, ne razumiju kako radi SEO, ili imaju problem ono kao vezan za to, ili to je jednostavno za njih previše komplikovano, i onda pitaju mi neki alati. Ja kažem, bez alata nema ni za alata. Google AdWords Keyword Tool, to YouTube savjetuje, ja to ne savjetujem. Zašto? Google AdWords je okrenut Google-u i pretragama na Google-u, a ne na YouTube-u. Može se koristiti kao ispomoć. Ja znam gomilu alata koji čupaju iz Google AdWords-a podatke, ali to nije moj savjet. Google Trends, da. Tu možete da vidite i koliko se neka reč traži, i koliko je tražena, i kakva je situacija. TubeBuddy, odlična se zove aplikacija. Ja je savjetujem svima. U besplatnoj varijanti imate gomilu opcija. Ako vam se svide, možete da platite i da onda uživate se zove u dobrom delu opcija koje vam trebaju. VidIQ, jako sličan TubeBuddy-u, ali možete ga vezati samo jedan, za jedan kanal. I Keywords Everywhere, to je se zove add-on za browser koji ja koristim, koji vam pokazuje koliko su neke reči tražene, koliko koštuju na Google-u da se se zove reklamirate za njih i kakvi su trendovi. U suštini, sve ovi alati koje sam ja rekao čupaju podatke iz Google AdWords-a i nekih drugih, nekih drugih baza, tako da nijedan od njih nije 100% siguran i da biste radili kvalitetan SEO, treba da barem kombinujete TubeBuddy, Keywords Everywhere ili Google AdWords i TubeBuddy, da biste na taj način dobili savršene rezultate. Ako ste početnik, počnite sa jednim, ja savjetujem TubeBuddy, pošto je jako intuitivan i se zove jednostavan za korišćenje. Što se tiče thumbnailova, Adobe Photoshop, apsolutno, ali gomila ljudi ima koja ne ume da radi u Photoshopu, onda može PicMonkey, se zove, možete i koristiti i GIMP, recimo, ali ubedljivo je najbolja Canva. Canva je jednostavno postala standard, to je online, to je canva.com, to je sajt. U besplatnoj verziji nudi mnogo, u plaćenoj verziji nudi još više i mislim da je idealna za svakog ko ima malo ili srednje preduzeće. Ako vam trebaju besplatne slike, GraphicStock, Free Images, Unsplash, Pexel, to su sve mesta gde možete naći jako veliki broj stock fotografija. Neki od njih će vam super koristiti, neki od njih neće, morat ćete malo da tražite. Što se tiče montaže, najjednostavnija montaža je uz Windows Movie Maker, ali ja nikako to ne bih preporučio nikome. Vegas, to je definitivno nešto što dosta youtubera koristi. Videopad, Avidemux, Adobe Premiere i ono što nema ovde, a to je DaVinci Resolve. DaVinci Resolve se nametnuo kao standard za montažu kada je u pitanju programe koji su besplatni. Nudi dosta. Nažalost, ja sam odrastao montirajući u Premieru. Meni je jako neprijatno da se vratim na neki program koji nije Premiere, ali to je samo zbog toga što sam se ja navikao. Vi koji počinjete da montirate, definitivno sam siguran da možete da nađete nešto što će vam odgovarati. Za kraj, hteo bih da nekako sažmem ovo što smo pričali. Znači, opet ću reći, istražite sve što je vezano za vašu oblast SEO. Jako je bitno da pogledate u vašoj niši ko je glavni igrač, da pogledate najbolje klipove njegove, da pogledate njegove klipove sa početka, da mu pogledate najgledanije klipove. Nemojte da sad to shvatate kao neko veliko istraživanje koje mora da traje 15 dana. To je jedno popodne da sedate, da pogledate, da upijete šta je to što ta osoba radi i kako vi to možda možete da uradite bolje. Također, shvatite da kad jednom krenete, da će vam trebati jako puno vremena i da nemojte nikako očekujete da ćete iz prvog puta uspjeti da uradite nešto kako treba. Računajte je to proces koji je gradijalan. Znači, lagano ćete korak po korak biti sve bolji i bolji. Jednom kad to razumete, jednom kad ostate šta vaša publika traži, kad vidite da vam krenu da vam rastu klipovi, naravno doći vam i samopouzdanje, a poboljšit će se klipovi i doći će još više ljudi i to je ta pozitivna povratna sprega
koja će, nadam se, gurati vas ono kao u nekom dobrom pravcu. Upornost i strpljenje. Dosta ljudi odustane tako što napravi 5, 7, 10 videa i stane, ne može više, nema vremena, ne želi. To je najveći problem cele priče. Da biste uspeli na YouTube-u, zbog ove količine materijala koja se non-stop uploaduje, YouTube vas tera da non-stop izbacujete nove stvari. I to nije fair, ja se slažem, ali YouTube je jedina mreža koja nudi besplatan reach. Na Facebooku post živi 24 časa, na Instagramu 12 sati, na TikToku pitanje je da li živi par sati. YouTube, dobro optimizovani YouTube klipovi koji daju vrednost, konvertuju, to jest ono ko generišu preglede i 2, i 3, i 4 godine kasnije. I to je nešto što ni jedna mreža ne nudi. I zato ja mislim da treba da se ono kao posvetite tome, da smislite neku temu, način, ideju, koje ono kao imaju pretrage, za koje postoje pretrage i da tu temu obradite na interesantan način. Sigurno će vam se isplatiti. Znači, apsolutno je bitno da i vaš kanal doterate, da sredite, da ga kastamizujete, da ubacite playliste, da vaše videoklipove dobro imenujete, da imate te custom thumbnailove. Sve ovo zvuči prilično komplikovano i kompleksno, to je meni jasno, ali možete da radite sve polako, se zove u momentima kad imate pauzu, ili da gledate neke druge ljude kako su to uradili i da ih kopirate. Zašto Pablo Picasso kaže, dobri umetnici kreiraju, a najbolji umetnici kradu, i ako je to dobro za Pablo Picasso, dobro i za mene. Titlovanje je isto jako bitna stvar, to je jako dosadna stvar, dosta ljudi mrzi da titluje svoje videoklipove. Nažalost, titlovanje jako puno znači, pogotovo za jezike koje YouTube ne zna, a srpski još uvek ne razume. Ako stavite titl i u tom titlu se pojavljaju ključne reči koje se pojavljaju u vašem naslovu, opisu i tagovima, to je znak za algoritam da vaš video priča o nekim stvarima koje su njemu bitne i servirat će ga češće. I to je meni ono kao se zove bitna stvar takođe. Kada YouTube aplikacija, u aplikaciji YouTube pokrenete se zove neki video, on će automatski povući se zove titlove. A ne samo to, nego dok browsujete videoklipove, ako zadržite se nekom videoklipu, krenut će autoplay funkcija, ali nema tona, ali će automatski opet povući klipove, tako da neko ko gleda vaš klip u autobusu ili negde drugde, ne može da pusti ton, će znati o čemu se radi. I to je po meni jedna bitna stvar koju treba da uradite. I za kraj, povežite se drugima. Ako ste mali biznis, ako ste recimo ono kao osoba koja se bavi izgradnjom noktiju, nađite osobu koja pravi frizure, a ako ste ono kao ovih se zove, znači povežite se s nekim drugim ljudima, napravite zajedničke videe, predstavite sebe ono kao njihovim korisnicima, predstavite njih svojim korisnicima, na taj način ćete napraviti interesantan video i definitivno ćete pomoći i sebi i njima doći do ove publike, jer kako kažu, ako ne pitate, odgovor je uvek ne. Za kraj, benefiti, po meni promocija brenda, promocija proizvoda i usluga, interna edukacija zaposlenih, eksterna edukacija kupaca korisnika, podrška za korisnike, 4 miliona ljudi redovno gleda ovih se zove YouTube, mogućnost zarade, YouTube je drugi pretraživač na svetu, lokalizovana pretraga kao i za Google, to je nisam naglasio do sada, ali kad god neko nešto kuca na YouTube-u, prvo ćemo izlaziti videokanali i videoklipovi iz Srbije. Više od 5 milijardi videoklipova se pogleda na dnevnom nivou, znači ljudi gledaju videoklipove. Više od 17% pregleda dolazi s mobilnih uređaja i kad god neko pretražuje po Google-u, Google uvršćuje YouTube videoklipove u svoju pretragu ukoliko zaključi da to treba tako da bude. Drago mi je što ste me slušali. Nadam se da ćete ostaviti pitanja vezana za ovo predavanje u komentarima ili tokom ovog live-a. Što se mene tiče, ja ću na njih odgovarati u toku današnjeg dana i sledećeg dana. Vi slobodno pitajte, ja sam tu da vam pomognem koliko mogu. Ako imate neke dodatne nedoumice ili probleme, moj e-mail je aleksandar.ašković@gmail.com, pa ako mogu da vam pomognem, slobodno opalite taj e-mail, nemojte ništa se plašiti, još nikog nisam ujao. Eto, to je to. Nastavno vas nisam mnogo udavio. Trudio sam se da skratim ovo predavanje kako god je moguće. Mislim da je jako teško predstaviti kompletan YouTube i kako nastupiti na YouTube-u u ovih sat i po vremena, ali sam se trudio da to uspem.